u novoj epizodi. Obavila si posao svaka čast. Nadam se da niko nikada neće saznati šta sam uradila. Otac vam je pričao o meni. Jesam, rekao sam da smo poslali partnera. Da li taj razgovor može malo da sačeka ili toliko hitno? Hitno je. Ajde, ostavi sujetu po strani i pogledaj me u oči. Ja te gledam i ne verujem kakvog monstruma vidim. Igre sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.